prošli smo tu elitnu rundu, znači da sve ekipe imaju neki kvalitet, znači neće biti lake utakmice, tu smo, borit ćemo se, znamo za koji grb se borimo i daćemo sve od sebe, to je 100%. Sad nadamo se najboljem uspehu i prolazu dalje, naravno. Oni su svi glavnom fizički prespremni, trkačka ekipa spremni na duel i tako to. Tehnički ne znam koliko su još spremni, ali bože moj, mi smo, spremamo se, vidjet ćemo, analizu ćemo imati. Čekamo pobedu, naravno idemo na pobedu i to je to.